Denise, tako je, dobro jutro tebi, dobro jutro svim našim gledalcima. Prohladno jutro u Pirotu, samo 6 stepeni, ali to svakako ne ometa ekipe javnog preduzeća Komunalac. Mi smo u parku kod železničke stanice koji zaista dobija totalno novi izgled. Mi smo ovako lično zadovoljni, a i kolega Dejan Denković sa mnom ovog jutra upravo o uređenju ovog parka. Razgovara Nada Avžner, izvršni direktor javnog preduzeća Komunalac, Zelenila, Groblje. Dobro jutro. Dobro jutro. Najavili smo uređenje ovog parka već 2 nedelje, ako se ne varam, ekipe rade intenzivno. Šta se sve uređuje i kako ste došli na ideju da upravo ovaj park sredite? Znamo da su ostali parkovi i Zelenilo u gradu zaista dosta uređeni. Ovo je malo van grada, ali svakako mu je trebala neka nova slika. Ali svakako pripada gradu. Pa vidite, ovaj park je u neposrednoj blizini železničke stanice i jedna je od najstarijih zelenih površina u Pirotu, što možete vidjeti i po ovim lepnim stablima i njihovim raskošnim krošnjama, kao i po rasporedu. U vreme kada je funkcionisala maksimalno železnička stanica, kada se ovdje i fijakerima išlo, do nje je ovo verovatno bio jedan od najlepših zelenih poteza u gradu. Vremena su se promenila, park je bio u totalnom mraku, ovo više ne funkcioniše kako je nekada bilo. I na veliku našu radost i zadovoljstvo, Komunalac je odlučio da maksimalno posveti pažnju ovoj zelenoj površini na preko 7000 kvadrata i da vrati taj lepi sjaj i da mu vrati život i sve funkcije koje apsolutno on treba i da ispunjava. Šta se sve radi i šta je u planu da se radi? Upravo zbog toga smo krenuli s jednom temeljitom rekonstrukcijom i naravno krenuli smo od ovih varijanti kao što su izrada staza od prirodnog materijala da bi se uklopili u sam ambijent. Bićemo u situaciji da ovaj osvetljenje postavimo jer park je bio u totalnom mraku. Znači oko ovih okruglina gde će biti cvetnih leja biće postavljena ovaj lampioni razni, naravno klupe, kantice za smeće, trebamo da uradimo i hidransku mrežu, pronašli smo gde možemo sa kog mesta da to uradimo kako treba, a što se tiče samo, znači to su neki građevinski radovi, što se tiče radova samog zelenila, neophodno je bilo ukloniti sve trule i rizične grane koje su zaista prastare i zaista su rizične, tako da smo ovih dana raščišćavali te krošnje, trudeći se da ne remetimo mnogo prirodni ambijent. I formirat ćemo posle travnjak koji treba biti apsolutno obnovljen u smislu navoz humusa, popunjavanje tih neravnina da bi bilo posle zgodno izodržavanje. Naravno, tu će biti bogate cvetne leje i posle toga idemo na održavanje koje iziskuje jedna površina prve kategorije, što se nadam da će i biti. Evo, kolega Denković je malo pre i upravo pokazao radnike, oni trenutno sakupljaju ovo lišće do kraja građevinske sezone. Šta možemo da očekujemo, kakav izgled? Do kraja građevinske sezone, najiskrenije da vam kažem, bilo bi jako, jako dobro kad bi mogla rasveta da bude odrađena kako treba i eventualno hidranska mreža. Naravno, nije neki problem da se popune ove neravnine i da bude pripremljeno za samu setvu trave, ali ćemo možda to ostaviti za proleće, obzirom da ide zimski period i samo formiranje cvetnih leja, sadnja rasada i svega ostalog, postavljanje klupa i svega ostalog, to ćemo vidjeti ili do kraja ove sezone ili u rano proleće kad je moguće to uraditi. Radove finansiraju javno preduzeće Komunalac i gradska uprava Pirot, više od 600.000 dinara, ali to će biti još nekih dodatnih radova. Pa pretpostavljam da će možda nešto iskrsnuti, što bih ja rekla. Znači okvirno je negde oko 600, ali pošto trebamo i hidransku mrežu da sredimo i ovu rasvetu, onda zaista ne bih mogla sad konkretno da kažem da li je zaokruženo sa tih 600 ili će biti nešto neznatno, ali u svakom slučaju ovo je veliki potez. Pirot će dobiti još jednu lepu atmosferu i jedan lep ambijent. Ovde je na kraju krajeva industrijska zona gde dosta ljudi sa strane dolazi i mislim da je sasvim krajnje vreme da se i ova površina sredi na adekvatan način i da Pirot zaslužuje to. Znaš, svakako. Što se tiče jesenjih sadnica, gde ćete sve raditi i šta je ono što je u planu?
A što se tiče jesenjih radova, kao što vidite, sada je vreme sakupljanja jesenjeg lišća, tu i tamo još neko košenje ako je neophodno. Radili smo na rekonstrukciji travnjaka na Keju, to je jedna velika površina od gazele do železničkog mosta, to je komunalac imao zadatak da humusira, da podseje i da sad redovno zalivamo, pošto je očigledno Mihovićko leto čini svoje, a bez vode, kako, koliko god da su noći hladne, travnjak ipak ne može da krene, tako da to intenzivno radimo svaki dan. Trava je počela da niče, ja se nadam da će do desetak dana već biti ono mladi travnjak, da se već vidi, jel se sad nazire. To je bio jedan dobar posao i ja sam vrlo sretna zbog toga. A što se tiče ostalih, mi preko programa za ovu godinu, za 2018. godinu, smo uglavnom i ispunili samu sadnju, ali sad širimo vidike, što bih ja rekla, i postoji veliki broj novourađenih trotoara i ostavljena su mesta za nove drvorede, tako da ćemo mi popunjavati i ove godine, negde ukupno oko 120 stabala će biti zasađeno u ulici glavnoj srpskih vladara, Takovska, Alekse Šantića, Takovska, to sam rekla, Vojvode Stepe i tako. Još gde god su trotoari odrađeni kako treba, ostavljeni su oni otvori za sadnju sadnica, to i komunalac radi ove sezone i mislim da ćemo to pod broj 1 da uradimo, da bi nastavili sa sadnjom drvoreda novog i formiranje imamo oko Keja, u stvari od železničkog mosta prema kupalištu, bit će tu nekih 120-160 lepih javora, imamo i crvene javore, imamo i obične, tu popunjavamo postojeći drvored i s druge strane radimo jedan novi red, novi drvored, tako će biti dvostruki da bi pratio kompletan drvored do železničkog mosta koji već postoji. Ukoliko bude prihvaćen projekat, mislim da je već to rešeno, između opštine i Ministarstva zaštite životne sredine preko Zelenog fonda za pošumljavanje Republike Srbije određena su neka sredstva za pošumljavanje i formiranje novih, recimo, pojaseva zaštitnih, tako da kroz taj projekat bi komunalac trebao bude izvođač radova najverovatnije do kraja ove sezone. Znači, kratak je rok, ali verovatno ćemo uspeti. Radi se o velikom broju autohtonih vrsta, negde možda oko blizu 600, možda i više. A potez je od, znači, oko kompenzacionog bazena, dvostruki drvored, znači drvored oko kupališta, postojeći dopune još jedan formiranje novog drvoreda na potezu do bolnice. Mislim da je to vrlo neophodno i jako dobro. I mislim da treba na Salahu da bude pošumljavanje četinarskim vrstama, ali o tome ćete verovatno sa... Kada će se znati rezultati, da li će se zapravo to i raditi? Nadam da, pošto danas imamo jedan sastanak u 11 u opštini vezano za isto, da je to već potpuno završeno i da ćemo dobiti verovatno kako i na koji način pripremiti dinamiku samih izvođenja radova, narudžbine tog materijala, jer ima tu dosta posla i dosta je odgovorno i ozbiljno svakako. Veliki je posao i to bi bilo maksimalno za naš grad da se u ovom periodu za sade nekih 800 stabala, to mislim, ne znam ko time može da se usreći ili pohvali, kako god, ali... Hvala vam najlepše na ovom razgovoru, uskoro će krenuti i zimska sezona, pa ćemo o tome sa zimskom službom. Hvala vam. Hvala i vama. Denis, evo, čuli ste najnovije informacije iz javnog preduzeća Komunalac, zaista prelep park, čuli ste šta će se sve raditi, Pirot svakako ima čime da se ponosi.